Iva, kako je tebi bilo na ovoj radionici? Pa, bilo je baš super. Upoznala sam mnogo druge dece, stekla prijatelje, naučila mnogo što šta, kako brže da rimujem kroz rep i kroz sve i svašta. Kako se zove tvoja pesma? Moja pesma se zove Mlađe sestre. Mlađe sestri? Mlađe sestre. Mlađe sestre, odlično. Kaži mi, čime se inače interesuješ, šta voliš da pišeš, o čemu? Pa, volim uglavnom da pišem o porodici, o prirodi uglavnom. Kaži mi, hoćeš li nastaviti da pišeš i dalje? Verovatno.